zaboravljam te sve više. Svakog dana, malo po malo i sve si mi dalje. I kao da se svađam sa mozgom, kada mu govorim, molim te ispunari neko naše sećanje, bilo koje vezi sa njim pošaljem. Blede mi. Može li ona sećanje kada smo ispred faksa jeli kifu na snegu? Ne, izvini, može li ona sećanje kada smo se kao najgori klinci klizali kliskom po bregu? Kako sam se samo razbila tog dana, još uvijek imam ožiljak na ramenu. Lepo si rekao, Sanje, ne kliza se po kamenju. Da. U stvari, izvini, ako možemo da promenimo sećanje, može li danas ono u kojem mi 100 puta govori da me voli? Samo ako može da me ne zaboli. Jer znam da se mu to dogodilo. Ja znam da je to moje stvarno sećanje, ali ne mogu da mu čujem glas. Ne mogu da zamislim bilo šta što me seća na nas. A znam da se dogodilo. I znam od prilike kako izgleda. Jute, zašto mi još uvijek ovoliko boli? Znam da ovo ne mogu da budu stvarne emocije, ne mogu da budu ni približne onome što je bilo tada. Ja znam da ti nisi samo sećanje. Izgleda si moj podsvesti obeležen kao okidač za bos, za bol, za bes, za sva ta sranja i nisi ti kriva, ne mogu tebe da krivim za ovo moje stanje. To nije do tebe, to nije čak ni u vezi sa tobom, jer ja stvarno znam da je bio kraj onog dana kada sam ti rekla s Bogom i nakon toga ti nikada nisam okrenula broj, nikada ti nisam poslala poruku. Nikada tvoj broj nisam pozvala. Nikada te čak ni mislima nisam dozvala, to je jedina stvar koju sam pokušavala. Ti si samo moj okidač. A ja nikako ne mogu da pronađem prekidač.